Ćao, dobrodošli u prvu epizodu podcasta na Trasa YouTube kanalu. Danas ćemo da pričamo o UFC-u, specifično kako su uz pomoć content kreatora i svojih medijskih platformi uspeli da od sporta koji je bio na poslednjim izdisajima napravili najbrže rastući sport na svetu. Sa velikim ekspertom sam ovde. On je bio komentator za razne borilačke sportove, uključujući i MMA na Areni Sport. Moj dobri prijatelj Nikola Spasojević Spale. Hvala ti za najavu, brate. I velika mi je čast što sam ja prvi gost ovog podcasta, ovog serijala. Eto, nadam se biće serijal i biće jako uspešno. I dugo ti ja nismo pričali ovako u ovom settingu, jer nekada smo ranije snimali, ali evo... Jasno, da, ali i jednom smo baš i pričali nešto malo o UFC-u. Specifično sad pričamo o UFC-u zato što dolaze prvi put u Beograd i Srbiju 1. avgusta. Pa sam hteo da pričamo o tome, ali ne sa stanovišta ko će se bori tog dana i match-upove i to, nego kako je UFC u stvari se razvio i uspeo u internet eri društvenih mreža i sve uz pomoć baš toga. Ajde da vratimo priču na sam početak, u stvari početak rasta. Firma UFC je bila pred zatvaranjem kada su 2001. godine, jel tako? 2001. da. Kupili Fertitta Brothers i braćo Fertitta i Dana White su kupili za $2 miliona. Za $2 miliona samo. Da, sad je, firma vredna milijarde. Ne milione, nego milijarde. Berza od pre 2,5 godine je procenila na 12 milijardi kompaniju, a nakon toga dolazi Paramount deal od 7,7 milijardi na 7 godina, tako da su sada verovatno još vredniji, to je sasvim sigurno. I taj Paramount deal je u stvari više za američko tržište, čak nije globalno, da. Tako da, ajde da se vratimo onda na sam početak. Tada Dana White kad je nagovorio braću Fertitta da kupe UFC, firma bila onako... On je više kupio to iz ljubavi prema samom sportu, a ne da je video tu nešto da se mnogo razvija. Pay-per-view model je on razvio. Znamo da tada nije moglo i nije bilo legalno da se gleda uopšte UFC na pay-per-view. I što kaže Dana White, imao si pornografiju na pay-per-view, što je bilo legalno da se kupi, a nisi imao UFC. Prvu stvar koju znam da je uradio, a možeš više da nam kažeš o tome, jeste da je gledao da sport legalizuje u što više država u Americi. Tada su sport nazivali human cockfighting. Tako je, da. Zato što nisu imali mnogo pravila. Onda je on uzeo lobistu, ne znam ime, ne znam ni jel ti znaš, iz sveta boksa. Da, nisam siguran koje je tačno, ali znam za priču. Ali je uveo jednog lobistu koji je išao i lobirao od države do države. Uveli su pravila, standardizovali su gomilu stvari. Jel si gledao ti neke arhivske snimke iz perioda pre nego što se to standardizovalo? Koje su neke od stvari koje si mogao da radiš, koje sad više nisu legalne? Evo, da krenemo od samih početaka, neću sad mnogo dužiti, ali baš kada čitate kroz istoriju kao pravilo UFC-a, bukvalno jedino što je bilo zabranjeno na prvim eventima je bilo prst u oko i da ugrizeš čoveka. Udarci u međunože su bili potpuno legalni, legitimni, znači čak si mogao da vidiš u mečevima, ne znam, čak čupanje za kosu i tako neke stvari, doslovno samo ta dva pravila. I onda su vidjeli prosto, kao što si ti napomenuo, to je ključno bilo. Znači, Amerika, pošto znamo da je federalna država i onda imaš savezne države i praktično svaka ima svoj zakonik, jel? I onda su išli tako od jedne do drugi polako, kroz 90. godine, oni su 95. 6. krenuli, ne znam, runde da uvode, na primjer, to je bilo prvo, no time limit je bilo i bilo je samo, ajde da vidimo čija će disciplina, ljudi su bili u fazonu, da li je džitser najbolji, da li je rvač najbolji, da li je bokser. I onda ajde samo to da spomenemo, možda neko od gledaoca sa naše strane publike ne zna. UFC je deo, to jest kao da kažeš liga, federacija u MMA svetu, što je mixed martial arts, što znači ti si mogao raznim stilovima da se biješ. Nije
kao u boksu da možeš samo rukama, na primjer, a da ne smeš nogama. To je ono što je kao moderni pankratijon koji je nekada postojao u Grčkoj, odnosno takozvana slobodna borba. Da vidimo, eto, kada koristiš sve udove, sve discipline, ko će to najbolje da ukombinuje ili čije na tom samom početku disciplina najbolja. Ljudi uvek zanimalo karate lik protiv rvača, na primjer. Kao da li će ga ovaj oboriti na zemlju, da li će ga ovaj izudarati i to sve. Da, znači krenuli su i sad, to što si rekao, znači Dana White je krenuo bukvalno sa tom lobistom koji je iz boksa, tako je, i dan danas je jak UFC i MMA kao sport povezan sa boksom, zato što je boks sport koji je iz 19. veka, razumeš, i jako dobro regulisan već 100 godina i sve te atletske komisije koje postoje u državama su zapravo ono više kao, jesu fighting kao komisije, ali su bokserske komisije, jel? A ova ABC komisija koja isto je dala unificirana MMA pravila, ti isto zapravo bokserska komisija, originalno i to, ali su puno u MMA svetu i sarađuju zato što je boks i tekako komercijalan sport, već ne znam, znamo i svi da je od 70. godina Muhammed Ali bio takva super zvezda. Da, oni su u stvari, boks je kao kategorija borilačkog sporta bio na prvom mjestu tada. Tako je. I onda je UFC nekako išao tim stopama, Ima mnogo sličnosti između dva sporta u smislu koliko su bitne persone, ceo taj medijski deo i sve, ali mi deluje da je boks bio kao neki lik u odelu sa kravatom, a UFC, kako ga je Dana zamislio i kako ga je gurao, je bio neki novi mladi batica koji je možda iz sveta financija, ali fura neki džemperić, brze patike i možda očekuješ svašta od njega. Da. Kao iz istog su sveta, ali skroz drugačije persone. Ajde malo samo objasni koje su te neke prve stvari koje je istorijski Dana White uveo medijski da izgura, znači, tuče i sve. Ring je, verovatno, pretpostavljam, sličnih dimenzija tada bio kao i sada. Te neke stvari su slične, ali šta je medijski uradio da popularizuje? Samo kažem, ova analogija, ovaj opis je savršeno bila i vrlo kreativna, jer kao kontam, kao lik koji je talentovani prodavac, ali ipak je onako slobodarskog duha. Jeste, tako bi gledao na UFC i na MMA. Pa medijski šta je uradio u suštini? Dobro, pričali smo evo o pravilima i sve to, i to je onda samim tim su i mediji više pratili, su se i novinari mnogo protivili tome da gledaju kao takvu brutalizaciju, jer što ti kažeš, ovo je bio gospodin u odelu, boks, razumeš, džentlmenski sport i sve to, ali prvo šta bih rekao, mislim, što ćemo svakako pričati o tome, šta je bila prekretnica, što je on ulazi u to kao, hajde da promovišem borce kao persone, kao karaktere, kao ličnosti, malo se tu ugledao i na boks donekle, ali je više ušao u to kroz taj reality, kroz The Ultimate Fighter koji je totalno spasio sport te 2005. godine, jer oni su od 2001. do 2005. smo imali neke zvezde tu se pojavljivo Chuck Liddell koji je bio, na primjer, kod Nickelbacka u pesmi Rockstar, na primjer, u spotu, ne znam, vidio si, Playboy zečice i vidiš Chucka Liddella i kao ujebote, ovo je MMA borac iz UFC-a, razumeš? Mislim, to je bilo malo kasnije do duše, ali on je tada počinjao i kao bio je marketabilan. Tito Ortiz, kojeg treba pomenuti, koji isto bio čovek koji je sada u politici u Kaliforniji na nekoj ozbiljnoj poziciji. On je isto bio taj kao bad boy, zvali su ga Huntington Beach bad boy. Ajde da se dodirnemo baš toga što si rekao Ultimate Fighter. Znači, 2001. do 2005. godina je period gde su se oni, što ti kažeš, pronalazili, tražili su se, Trump im je omogućio njegovom hotelu, kompleksu da imaju neke tuče, ali nekako nisu nalazili publiku i sve. I došli su do toga da su samo gubili pare. I 2005. godine Dana White uz pomoć braće Fertitta je rekao dajte mi $10 miliona, ajde da napravimo jednu emisiju, jedan reality koji se zvao The Ultimate Fighter. Došli su do Mad TV-a koje na našim prostorima nikad nije postojao, ali koliko sam gledao istraživanja, kao je bio za muškarce televizije, imali su malo više... Spike TV. Da, šta sam ja rekao? Mad TV koja je komedija, da. Da, Spike TV, da, a i Mad TV nismo imali kod nas isto. Jeste, da. Spike TV, s kojima su se dogovorili da ovi otkupe prava, ali nije bila njihova produkcija. Nisu uložili pare u produkciju, nego su rekli, ok, vi snimite sve,
dostavite nam, mi ćemo pustiti jednu sezonu. No. Odmah na početku je to imalo ogroman rast i uspeh, do toga da je posljednja epizoda bila jedna od najgledanijih stvari koje je izašlo iz UFC sveta i preokrenula istoriju firme, pošto je onda Spike TV hteo i drugu sezonu, imali su te sve borci iz prve sezone, ovi koji su bili najuspešniji, koji su onda ljudi htjeli da vide kako će im se karijera razvijati na najvišoj sceni. U profesionalnom setu. Malo mi ispričaju o tom Ultimate Fighteru koji evo sad 20 godina kasnije i dalje postoji kao I dalje postoji, emisija. To se održavao nekada bukvalno si imao 2 sezone u godini, pa tako sad imamo, ne znam, sada će ići 33. sezona, na primjer, Ultimate Fightera, tako da... Objasni publici na čemu se osniva. Znači, zasniva se na tome da, naravno, imamo na kraju kao takmičenja neku nagradu i to je UFC ugovor, jel? I sada kako to funkcioniše već godinama, pa zapravo od samih početaka su 2 težinske kategorije, mogu biti totalno različite, recimo polu teška 93 kg, welter 77, odaberu neki roster boraca i treneri su... Da napomenemo, samo ti borci nisu profesionalni borci, nego u stvari neki možda... njih i jesu, tako je, Sad u nekim novim sezonama možda i jesu, ali tada su bili samo ljudi koji su htjeli da se oprobaju u tom svetu. Tada je bilo dosta sirovo, da. To treba napomenuti koliko se i sport promenio, što ti kažeš, bili su neki amateri pa smo imali nekih sezona kasnije Kimba Slice-a čuveno koji je imao Backyard Fights na YouTube-u i imao milionske preglede i bio zaista marketabilan, ali u suštini 2 ekipe koje treniraju borci koji su iz UFC-a, koji su već poznata lica i neki od najpoznatijih boraca u organizaciji uvek tako biraju neke 2 zvezde, jedan naspram druge. I obično oni imaju neki bif već pripremljen i sve to, jer trebaju da se bore i sve to. Hajde da im damo timove mladih ljudi i sve to i da vidimo kako će da menadžuju. Pa imaju razne challenge igre, malo je tu bilo i zajebancija nekih, pa vidiš personality, to što si ti pričao, znači to je stavili su ih da žive u istoj kući, da napomenemo to. Malo je kao neki veliki brat, Jeste, zapravo dosta. Taj deo, a onda imamo i ovaj deo gde se zaista... Gde se potući, gde će rešiti sve ovo što su ispričali, rekli i prozivali se, Bilo je tu raznih incidenata u kući i mogli smo vidjeti stvarno da su to bili neki momci koji su imali nekih ozbiljnih problema i problema s alkoholom i tako to, ali ljudima i to bilo zanimljivo, jer što ti kažeš, ljudi se vezuju za dramu, za karaktere, za te odnose, za tenzije, za taj hype. Na kraju je kulminiralo jednom od najboljih borbi ikada, legitimno, jer kao bilo je ko pobedi u finalu, ili Forrest Griffin ili Stephan Bonnar, dobit će ugovor. Oni su toliko dobru borbu imali da je Dana White izašao i rekao, mislim ludnica je bila atmosfera u toj areni i generalno se dosta ljudi uključilo u prenos, ljudi su pričali kako su menjali kanale jer su čuli nešto se dešava na Spike TV-u, razumeš i sve to. I brojke su ludačke bile da je Dana White rekao, nema problema, obojicu ćemo potpisati, tako da i gubitnik na kraju dobio šansu i to je totalni shift bio u kulturi američkog sporta, bukvalno. I tada, još od tada kreće UFC najbrže rastući i evo vidimo godinama kasnije da je to istina. Koliko je bitno, baš to što si spomenuo, mislim ja sam isto iz sveta sporta pa znam, ali da ti malo približiš iz UFC sveta, koliko je bitno to da ljudi znaju te borce. Šta vole da jedu, kakvi su van sporta, jel imaju ženu, decu, koji su im hobi, čime su se bavili pre UFC-a. Malo da ih upoznaš na tom ljudskom nivou. Nekako mislim da je posljedice koje se u ovom sportu kao pronalaze, odnosno šta može da izađe iz meča, kao to su velike i teške posljedice. I onda mislim da ljudi sami po sebi kao emotivnije prate borbu. Ne kažem za druge sportove ljudi da se neko ne uvredi. Ja sam isto, znaš, fudbal smo ti ja pratili godinama, decenijima, ja pratim i dan danas i druge neke sportove, ali najviše borilačke, ali mislim da je Dan Hardy, bivši UFC komentator i bivši borac, je rekao kao, pričam sa svojim drugarom koji je dobar tenisir i on mi kaže, pa ja tebe mogu dobijem u tenisu. On kaže, da, ali ja mogu tebi da prebijem, mogu da te dobijem ovako, znaš, i to sve. I onda kao, to je uvek nekako baš alfa, baš muški i sve to i mislim da se ljudi povezuju sa tim jer ti ako, brate, navijaš za jednog i za drugog, mnogo te nekako možda i više boli taj poraz jer kao, jebi ga, ipak je čovjek dobio batine, ali zašto je ljudima bitno da znaju to što ti kažeš, pogotovo danas vidimo, ajde pričat ćemo i u to vreme, danas zbog društvenih mreža, danas baš onako i nekako organizatori, promoteri kao daju motivaciju, hajde postavi nešto, menadžeri isto kažu postavi kako si trenirao, makar kako vreću udaraš ili tako nešto, jer ljudi vole da vide tvoj život, tvoj proces jer se vežu za tebe, navijaju kao jebote, on mora da pobedi, tuča je ipak onako velika stvar i sve to. Ali da, bilo je to jako bitno zato što su to, mislim, zato što je dosta onako sport koji je zasnovan na hajpu,
dosta vatre ima, dosta ima tenzije i onda mislim kao da hoćeš da vidiš da li je možda ispravan lik za kojeg navijaš. Često ljudi povezuju svoje vrednosti sa borcima, znaš, tako da karakteri su jako bitni. I onda imaš tu razne ljude. Imali smo, pričat ćemo i posle našo Conora, imali smo, ne znam, i Charlesa Oliveira koji ne zna reč engleskog, ali je mnogo marketabilan zato što je se uvek pred borbu ofarba, brate, bličuje kosu, razumeš, od kad mu se ćerka rodila i rekao je ja sam prosvetljen. I od tada čovek nije mogao da izgubi. Znači, totalno je promenio svoju karijeru, stil borbe i tako to. I onda ljudi se povezuju sa najrazličitim karakterima. U MMA svetu možeš naći svakakve. I koliko u stvari zbog, želim to da istaknem, UFC je baš pratio tehnološke trendove i sad u svetu društvenih mreža ti izgotiviš nekog borca zato što je možda iz tvoje države ili farba se, a i ti se farbaš i ti si malo... Svi ti borci su malo čudni, svako na svoj način. I u svetu društvenih mreža ti možeš 2 klika i da zapratiš tog lika i da vidiš šta on radi day to day. Ti ranije kad je bio TV, ti realno ako imaš 100 boraca, ne možeš da pratiš 100 boraca šta rade. I onda uz pomoć društvenih mreža i demokratizacije sadržaja si došao prvi put u mogućnost da ti nekog, ne znam, 30. najboljeg u svojoj kategoriji možeš da pratiš karijerno, dok ranije nisi imao medijski prostor. Jednostavno nije bilo dovoljno i... Mislim da je ono što smo malo i pričali pre samog programa, koliko je social media driven ovaj sport. Zato što, na primjer, fudbal i sportovi koji su došli ranije, ok, možda to ima veze i sa vremenom i kao hronološki, mislim ovo je došlo ranije, je bilo nekako onako više, neću kažem sad da je loše vreme i da je dekadencija društva, možda u nekim stvarima jeste, ali tada je bilo ono kao sport zbog sporta, ali sada je dosta što ti kažeš hajde da vidimo šta radiš, kakva mu je ishrana, jer isto, na primjer, evo, šta je bitno napomenuti, borci su nekim ljudima heroji, jer pazi, to su muškarci ili žene, devojke koji izgledaju jako dobro, koji se hrane zdravo, koji izgledaju kao heroji, bukvalno kao superheroji, i onda ih ti i zbog toga pratiš, zanima te kao kako da budeš najbolja verzija sebe kada vidiš kako njihova tela izgledaju, kako se kreću, kako se možda i nose, neki od njih su jako elokventni na ovom najvišem nivou, možeš čuti ljude koji su, imaš ljudi koji su i fakultetski obrazovani i sve to, retki su, ali, mislim, ređi su, ali ima i toga, tako da, to je, znači, social media i UFC idu rame uz rame. Dana je baš pričao o tome da kad su otkupili prava za UFC, nisu dobili celu biblioteku sadržaja i nisu dobili prava na igricu itd. To su sve morali dodatno da dokupljuju kasnije. Ali je rekao u jednom intervjuu koliko mu je bilo neverovatno kad su otkupili prava za DVD-eve, koliko su zarađivali para od DVD-eva. DVD-evi sad ti u stvari kao neki, da kažeš, streaming. Platiš i pogledaš nešto, ali kao... taj ceo progres nisi imao svuda na TV UFC, pa si imao pay-per-view, pa si imao DVD-eve, što isto nisi mogao svuda da kupiš na početku, pa si imao igricu. Igrice, na primjer, znam da ti ne igraš baš Nisam toliko, ali igrao sam ranije u UFC. Mnogo je isto bitno, ja znam kad sam istraživao za fudbal, tipa Premier ligu, mnogo više sati ljudi igraju na PlayStationu nego što gledaju utakmice na TV-u. Da, to je bitno, I gomila ljudi koja inače ne bi ušlo u svet UFC-a ili nekog sporta, zapravo prvo uđe kroz igrice, izabere neki tim ili borca u slučaju UFC-a, kroz to zgotiviš sport i borca i onda pređeš na to da zapravo gledaš. Da, sport. To je zanimljivo kako se povezuje, to je na primjer ono kao kako smo u osnovnoj geografiji učili, tako što si znao fudbalske klubove, pa po tome tako ljudi u igrici vide nekog igrača, što ti kažeš borca, isto tako šta je tu doprinalo kod igrica, što je danas taj PvP, brate, popularno, znači brate, multiplayer, da ti možeš sa nekim klincem da se prozivaš i da igraš i sve to, i ljudi to obožavaju, taj competition deo gde ljudi možda ne treniraju taj MMA, ali onda mogu kažu kao I beat your ass, znaš, u fazonu, dobio sam to u igrici, i da trash talkuju i ta kultura, mislim, gaming je stvarno pre popularan posljednjih, ne znam, 15-20 godina je baš bitna stvar. Pa i uz pomoć interneta da se povežeš, da nije više da možeš samo nekoga da pozoveš kući da igrate, nego možeš preko interneta. Sa bilo kim na svetu. Deluje mi UFC zato što je, da kažeš, mlađi sport od boksa, fudbala, golfa, košarke
je uspeo lakše taj talas novih tehnologija uvek da isprati. Pričat ćemo posle kratko o Power Slapu, samo iz ugla društvenih mreža. Isto me zanima tvoje mišljenje. Ali šta misliš, koji deo UFC je najviše profitirao zbog društvenih mreža? Jel su to, na primjer, izašao mi neki short pre neki dan na YouTube-u gde je pisalo kao top 5 najbržih knockoutova u UFC-u, gde ti za vreme jednog shorta od minut sam video 5 najbržih knockoutova koji zajedno su 1 minut dužine. I kao te neke stvari su bile mnogo teže ranije da se isprate na TV-u. Znaš, koji, ili su to pres konferencije, koji deo misliš da je sporta najviše profitirao zbog društvenih mreža? Pa mislim da su, svakako borba na kraju dana je najbitnija, tako da ti klipovi, što ti kažeš, završnica, finiša i sve to, ali zapravo ovo što smo isto pričali, te pres konferencije i one-lineri, mislim da to je McGregor baš doveo na neki viši nivo, pre njega je bio Chael Sonnen koji je bio mnogo smešan, duhovit, zanimljiv, ali bio dobar borac, ali opet nisu rezultati toliko pratili. Onda je kod Conora to podignuto na tako viši nivo jer je čovjek i stvarno imao rezultate u tom kavezu i onda stvari koje se klipuju, mislim onaj who the fuck is that guy je nešto će zauvek ostati, kao Jeremy Stevens je čovjek koji ima preko 20 UFC borbi, da kažemo praktično legenda, a ljudi ga znaju kao i dan danas kao who the fuck is that guy, razumeš? Tako da mislim da su te pres konferencije, jer to je bilo nešto gde ja se sećam to McGregor kad je bio u Prime-u, to se gledalo religiozno, bukvalno. Znači, čekaš na YouTube-u i McGregor je često u saobraćaju nešto se zaglavi pa kasni, onda ljudi u chatu pizde, znaš, ali pazi, to sve donosi iščekivanje. To su live streamovi, razumeš? I to je publika, znači na njegovim merenjima, kada je zvanično merenje i pres konferencija dan pre merenja, to je publika kao za vreme fajta. Znači, dođe po 10.000 ljudi tu sigurno, znaš. I koliko je to bitno, spominješ završnice na društvenim mrežama itd. Gomila sportova, sad imaš specifična prava šta smiješ da stavljaš na društvene mreže. Naprimjer, Liga šampiona, klubovi za vreme utakmica mogu samo slike da stavljaju. I baš su specifična pravila posle 48 sati šta smiješ da uradiš, posle nedelju dana, posle mjesec dana, gde ti imaš UFC borbe. Ja sam gledao njihov YouTube kanal, klipovi koji dobiju i 10 miliona pregleda, ali to je sve 10 sekundi, 20 sekundi. Ti imaš full borbe koje izađu 6 mjeseci, godinu dana nakon same borbe, koji imaju desetine miliona pregleda, neki od njih. Zašto sve ovo spominjem? Ti, kada ti je najbitniji deo UFC eventa borba, a borbu ne smeš zbog raznih prava odmah da izbaciš, oni su uspjeli da naprave ogroman hype od pres konferencija i weigh-ina. Weigh-in realno, kada ovako izdvojiš na kratke crte, lik dođe, skine majicu i stane da se izmeri na vagu. I to je to. Kako su uspjeli od tih stvari da naprave kontent gdje ljudi žele da budu deo toga. Stvarno nevjerovatno. Da. Ali ja mislim to nemaš toliko u drugim sportima. Samo ono što sam napomenuo da je prosto tenzija u tom sportu, ne zašto je meni to omiljeni sport, ali veća je prosto nego u drugim sportovima, jer znaš da će ljudi bukvalno potući. Jer često si čuo Zlatan Ibrahimović je 3. dan crnog pojasa u tekvondou, on bi prebio sve, ali nikad to nećeš vidjeti. On ne može Ramosu da dođe i stvarno da ga šutne kad mu je zapretio, kao kad bi on mene tako faulirao, ja bi mu polomio noge i sve to, slabi ga. To nećeš vidjeti kao, a ovdje stvarno za sve što su pričali sutra moraju da odgovore za te reči. I onda mislim da to ljudima, i onda ljudima, to su, znači, face-off kultura, ta u UFC-u, to je to merenje, znači da se oni pogledaju u oči, da vidiš, brate, to kad su pod tenzijom, kad publika vrišti oko njih, kad kamere šljocaju. Da i Dana razdvaja. Da i Dana razdvaja, razumeš, da Dana, koji kaže, trenirao sam malo jače, kao naš, i to sada bi mogao da razdvojim ljude i to, tako da, to pravi nevjerojatan hype ljudima, iščekivanje. A reci mi, koju ulogu Dana White ima u svemu ovome? On je nekako predsjednik i zaštitno lice UFC-a već 20 plus godina, ali mi deluje u odnosu na sve druge sportove da je on srazmjerno njegovoj poziciji najveća medijska ličnost. Ne znam, ti imaš u raznim sportovima tipa predsjednika FIFA koji se menjaju ili ove komisionere u NBA-u koji se menjaju, a oni nisu medijske ličnosti. Oni se pojave, prepoznatljivi su, ljudi i znaju,
ali, brate, Dana White je promoter u stvari svih borbi. I to je čovek prevazišao sve bokserske promotere koji su inače decenijama pre njega važili još 70-ih, 80-ih godina za te likove koji previše se pojavljuju i kao ne želim njih da gledam, hoću boksere da gledam, ali Dana White je kontraefekat neki postigao i zaista je prezabavna ličnost. Znači on je sad još i tame, što se kaže, smirio se. Umo je mnogo da psuje u intervjuima i da jebe materi novinarima i svima. I prosto i to je Dana White, ako si primetio možda poslednjih godina i ovako generalno sad, baš se vidi da to priča, freedom of speech. Znači to je kao glavna vrlina Amerikanaca kojim se diče, on to mnogo voli i mnogo potencira i napravio neku neverovatnu stvar da sada u srednjoj kategoriji imaju šampiona koji priča borderline, ne znam smem da pomenem, ali ajde reći ću, rasističke stvari neke, razumeš, i svašta priča bez pardona. I Dana White kaže, meni se to ne sviđa, on je lik, knucklehead, lik je idiot, ali ja verujem u slobodu govora. I neverovatno što je UFC uspeo da uradi kao neki, ajde, neću sad da ih glejzujem i sve to da im ližem bulju, ali kao neki posljednji bastion slobode u Americi gde stvarno uz stand-up komičare koji su i dalje mogu da se šale na razne stvari i sve to. Tako da mislim da je to bitno za taj deo publike i to je mnogo bitno za marketing u Americi koji dalje postoji ti ljudi koji su hardcore, koji hoće prosto slobodu da se kažu neke stvari koji nisu kao nemoj, povredit ćeš mu osjećanja. Dana White je za to maestro. I kao ličnost, to što kažeš koliko ima pratilaca na Instagramu i sve to, prate ga ljudi. Zanimljiva je ličnost, čovek je i u jakom treningu i sam po sebi. Snimao je one vlogove kao kada isprobava pice, kada isprobava hranu, pa ljudi i to zanimalo, razumeš, kao pa rejtuje picu, pa rejtuje ovo i onda kaže ovo je shit, ovo je dobro. Baš zna da se poveže sa fanovima, ali je, rekao bih, najviše zašto je bez dlake na jeziku ličnost. Koliko misliš da je bitna njegova uloga u tome što je toliki ljubitelj sporta da zna da napravi match-upove i sve koje ljudi žele da vide? Koja je njegova glavna uloga u UFC-u? Ne gledamo sada, nego istorijski, da kažemo. Da, to je dobro pitanje, da. Pa taj matchmaking je zaista bitan. Uvek je on imao tu pomoć. Joe Silva je bio tu sa njim, Sean Shelby koji dalje matchmaker, ali Dana White dok nije imao power slap, dok nije imao tolike pare i sve to, pa je baš bio balls deep sam u UFC i sve to. Zašto, pričat ćemo posle, znam da smo pričali o toj temi, ali da najavim malo, zašto su uspeli da pobede boks, zato što u boksu čekaš godinama nekad na neke mečeve, ljudi su poludili više, 6 godina čekaju, ne znam, Joshua Fury sada, 9 godina bukvalno se čeka na taj meč, izgleda će se desiti u boksu, a u MMA-u ti bukvalno, čim oni vide društvene mreže, puca ovo, puca ono, aha, najviše komentara za ovaj match-up, ajde da ispuštujemo fanove. Jako su dobri u tome da se najbolji bore protiv najboljih i Dana White je uvijek potencirao to. Nema veze, najbolji se bore protiv najboljih, nećemo biti kao boks da ljudi skapaju od žeđi za tim mečom, nego ćemo, eto, gladni su ljudi, daćemo im to. I zato sam se i ja toliko naložio na taj sport, jer uvek si dešavalo se čak da su dva borca koji su u nekim stadijumima karijere da još možda nisu ni u prime-u, ali su toliko dobri i ti želiš da gledaš i UFC ih upari. Jer veruju kao ako su oni zaista dobri, toliko sreće se opet u revanšu za 3 godine. Što je mnogo dobar mentalitet i mislim da je to mnogo privuklo i mlade fanove i ljude koje danas žele sve i odmah. I za koliko je revanša bilo, gde se napravi borba, reši se i onda kao, ok, idemo ponovo za 6 meseci. Ili 9, ne znam za koliko, ali je unilateralno isto donošenje odluka, jer UFC kao organizacija, Dana White je jedan promoter UFC organizacije. Šta je u boksu problem? Imaš 2 televizije i 2 kao, brate, produkcije, to je promoterske kuće, pardon, i onda se oni svađaju jer ovo je za ovu televiziju, ovo je za drugu televiziju. To je često bila prepreka u boksu da, jer ESPN hoće, a hoće i Showtime, razumeš, i onda ne mogu da se dogovore. UFC to nema, jer imaju jedna organizacija i to je to. A reci mi, u jednom podcastu je Dana pričao koliko mu je bila bitna TV produkcija. On je uzeo sve ljudi koji su sa TV produkcije su bili deo produkcije za boks koji se zove Showtime. Showtime, ja mislim. I koji je rekao, mislim malo u Dana White fazonu, kaže, doveo sam sve te ljude, ja mrzim kako izgleda boks i promocija i snimanje i sam event i sve, a doveo je te ljude iz boksa, pošto je verovatno najsličnije što je mogao. Ali im je bukvalno rekao kao, moramo da to izgleda ovako, ovako i ovako. Daj mi uglove gde se vidi da se mrze, daj mi uglove gde je ta veća tenzija i sve. I gde je i otpuštao ljude koji su u fazonu,
Ne, brate, mi se bavimo 10-20 godina produkcijom boksa, mi znamo kako treba. Ne, Dana ih pozove, čao. Znači, my way or the highway, ono, čao, zdravo. Jeste, da. On je dosta kao što ti kažeš, ono, surov i agresivan, ono, promoter koji je, ono, znao šta želi, ali treba napomenuti zašto je to tako. Čovjek stvarno ima background u borenju. On je zapravo, mislim, on je držao kao neke cardio box časove, ono, soccer moms i tako to, ali je opet čovjek koji, ono, ima neku veštinu i onda samim tim je, on uvek kaže, brate, pošto bile su često one kao svađe između bokserskih analitičara za MMA, kako je to, ono, pregrup sport, kako je ovo džentlmenski, i on uvek kaže, ja sam boxing fan, ali kao, da se razumemo, ovo je the new shit. Ovo vole novi momci, razumeš, i ispostavila se istina. A reci mi, kako ti sa te produkcijske strane izgledaju borbe? Mislim, imaju mnogo kamera. Meni je uvijek presmešno kad vidim ono ljudi oko, kako se zove, oko kaveza. Kada imaju platformicu, ono, da. Da, a vidiš ljudi oko njih su platili tipa kartu $50,000 i gledaš dupe nekog, ono, kamermana tu. Ali imaju sjajne pozicije kamera i ceo taj walkout i scene, iza scene momenti gde vidiš da treniraju, pripremaju se za borbe i sve. Pričat ćemo i o Embedded serijalu, ali produkcijski meni izgledaju fenomenalno svi UFC. Kamere je fantastične, znači počevši od promene entransa, znači izlazaka. Uvek si imao kao i u boksu, ne znam, i u MMA-u na samim početcima, kao imao si neku rampu i sve to stage. Onda UFC odlučio, ajde da borci izlaze iz publike, razumeš? I onda je nekako dosta personalnije sa publikom i ta kamera koja ga prati, prvo kad je on pozadi, razumeš, pa ta tenzija dok on ne izađe i sve to, pa čuješ publiku. Isto prvih 30-40 sekundi pesme kod main eventa, kod glavnih borbi, gde je takva tenzija i gde čekaš na onom video bimu, razumeš, to su fantastično odradili. Iščekivanje ljudi neverovatno, onda kada vide svog heroja ili lika kojeg mrze, to kreće ludilo, razumeš, i to je ono zbog čega se ljudi možda i uključuju u prenos, ono, da vide, znači, pre same borbe, hajde da vidimo kako će lik ući, razumeš, to su odlično odradili. Puno kamera, što si rekao, isto, ono, i kod same borbe i sve to, da vidiš kod replaya, razne uglove, naravno, to je vrlo profesionalno odrađeno, tako da to je... Da, vidiš neke borbe, mislim, zeznuti su neki uglovi kada je neko baš uz kavez, uz ogradu, ali uvek imaju neku kameru, i na facijalne ekspresije boraca. Za televiziju, fantastično za praćenje, ja ću reći kao neko ko je i kao komentator sedao pored kaveza, čak i kad si tu najbliže može da ti bude nekad malo sranje zbog stubova, i onda da moraš na monitoru da gledaš. Tako da je za ljude koji su ono konzumeri, koji gledaju kod kuće potrošače i sve to prezabavno i predobro to osmišljeno. Da, rekao je Dana, kaže, ne znam koga je pitao kao, pa ti imaš ono najbolje sedište koje možeš da izmisliš tu, ali ti gledaš na mobilnom, na ekranu, i on je rekao kao, pa da, mene najviše zanima kako to izgleda za milione ljudi koji prate. Ali mislim da mu je malo i do ovoga, jer čak i on nekad možda ne vidi toliko naše. Dobro. Ajde malo da se prešaltamo na ličnosti u samom sportu. Imamo neke ličnosti koje realno, što se tiče pažnje, su privukle mnogo više od drugih. To najčešće, koliko ja znam, ide uz kvalitet samog borca. Ajde da pričamo o Conor McGregoru, koji evo sada će imati svoju prvu borbu posle 5 godina, koji je u nekom piku karijere se penzionisao iz MMA sporta, otišao u boks na jednu tuču, zaradio ogromne pare. Možemo da spomenemo to da jedan od razloga što je otišao iz MMA sveta jesu pare. On je zaradio 10 puta više od jednog boksing meča nego što je od raznih, da ne kažemo od one najveće borbe protiv Habiba, ali od nekih drugih borbi. Da spomenemo to da UFC, pošto nema neku jaku konkurenciju, da se kaže iskreno u MMA svetu, oni određuju koliko će da plaćaju svoje borce, gde ti imaš, evo sad ću pročitam baš statistiku, pričali smo o to pre eventa. Da, koliko je od zarade ukupne. Imaju ubedljivo najmanje para koje daju borcima, znači... Mobbing čist. U svetu fudbala u Evropi, evo ga statistika, svet fudbala u Evropi, fudbal u Evropi 70% plaćaju igrače,
boks 62%, NBA je oko 50%, 49 do 51%, NFL 48%, tenis je istorijski jedan od najgorih sportova, plaćaju 22%, a UFC 18,6%. Zašto ovo znamo? Zato što su razni borci tužili UFC baš zbog ovoga. Bio je veliki lawsuit taj, da. I vidiš gomila boraca koji odlaze iz MMA, iz UFC-a, tako je, u druge organizacije, da. U druge organizacije ili čak i u druge sportove, neki idu u boks da uzmu pare. Ajde da pričamo, malo sam ti dao ono dugačak šlagvort što se kaže, ali da pričamo o tome koliko je Conor bio sjajan borac, pa je zbog toga zarađivao toliko para, koliko je možda još bio bolji promoter borbi trash talker. Da, apsolutno. I zašto na kraju toliko boraca odlazi kada dođu do tog nekog pika uticaja svog? On je uticao i na taj posljednji deo što si postavio pitanje kada je otišao u boks, jer su ljudi vidjeli da kao, aha, mogu ja i u MMA-u kao šampion, ali u boksu mogu 5 puta više. I onda to je dosta uticalo na kulturu. Pa sada fanove često i nervira to kada vide novog šampiona koji izgleda neuništivo i žele da ga vide kako brani pojas u MMA-u, kao kaže još jedna borba i odu ja u boks, jer su vidjeli na modelu McGregora. On je prosto neverovatan. Čuvena rečenica Dana Whitea, rekao je kad ga je vidio pre UFC-a u Cage Warriorsu, u toj jednoj britanskoj organizaciji, rekao je if this guy can throw a punch, he will be a superstar. Znači ne mora čak ni da bude preterano dobar borac, prosto kako se nosi, ti one-lineri njegovi koji će zauvek ostati, znači to ludilo koje je on doneo, harizma neka, ubeđenje u stvari koje je pričao, mislim da je to najviše. Zato što bukvalno je predviđao šta će se desiti u mečevima. Rekao je čak sa Jose Aldom je imao taj meč koji je trajao 13 sekundi, najčuveniji title fight ikada i dan danas, gde je posle meča izašao s njima kako on u slačionici vežba isti taj udarac. Sad to naravno ljudima kada uproste stvari može izgledati kao dobro, nije to ništa posebno, pa naravno on to trenira stalno, ali neverovatno da je rekao prvi udarac koji ću ubaciti, vidim da će onda se protegne malo više i da ostavi bradu i to se apsolutno desilo. I kao ličnost je nevjerojatan, kao promoter, ono što smo pominjali ti i ja, larger than life je nekako ličnost, postoje veći od organizacije, te onda imaš onu pres konferenciju kada dolazi u New York prvi put još od Buffalo, ne znam, i 94. godine, jer najduže su zabranjeni u New Yorku bili i on kaže, kada ga pitaju šta misliš koliko vrediš, neki novinar ga pitaju, on kaže 4,2 milijarde koliko je ova organizacija prodata, što ima smisla donekle, znači zapravo dosta ima smisla jer je prodata za te pare onom WME-u i IMG-u za vreme, znači kada je Conor bio najveća zvezda i on je zapravo podigao cenu. Tako da prosto bifove koje je stvarao, taj hype o kojem sam pričao, te tenzije gde si svaki meč gledao ili si ga mrzeo i kao ne možeš da veruješ da je... Hate watchuješ. Hoćeš prosto da gledaš kako ga neko nokautuje. Da, ljudi su u fazonu, brate, kao, sad se tu postavlja pitanje da li su ljudi nesigurni u sebe, ima i toga naravno i sve to i kao ne možeš da veruješ da je neko, jer ja se sećam, evo pozdrav za Aleksu, mog najboljih prijatelja, ići ćemo zajedno na UFC 1. augusta, svi mi zajedno. Mi smo njega tad posmatrali 14. 15. 16. i nismo mogli da verujemo, stalno to pominjamo kao on je držao svet u šaci. Sve što kaže, sve što uradi, pričat ćemo o tome posle, on ušao i u odela, i u viski, i u sve mu je išlo od ruke. Evo ti čovjek šta god da uradi i onda ti stvarno ti dođe kao običan smrtnik da budeš malo ljubomoran na njega, znaš. Ali ja sam ga uvek nekako poštovao i voleo, nisam propuštao ni jedan njegov ti intervjui, da. Baš zbog te rečitosti. On je bio borac koji je posle dužeg vremena si naišao na borca koji je malo elokventniji, koji izgleda, kako smo se Alex i ja sprdali, kao da je pročitao neku knjigu, znaš. I kao on sad može da ti kaže nešto pametno, elokventno, nije samo smash, fight, kurac, sve to, nego je u fazonu, kao, rekao jednom kao, ja toliko volim ovo sranje, ovu igru, kao, osjećam se kao Van Gogh, kao poludao sam koliko volim ovo sranje, znaš, opsedno. A s druge strane je malo trash, onako, lik da si u fazonu... Irska seljačina. Da, ne znam kako ga kažem, jedan na jedan pripada tom sportu, kao da je imao isti taj stav i sve za, ne znam, neki drugi sport, ne bi bilo to. Da. Ali kad spojiš njegov personality i sve i način na koji se on bori sa samim sportom, baš je... I čekivanje nevjerojatno jer ti onda kao, šta je sve pričao, sad ga čeka ovo, da li će uspeti da opravda te reči i to je ono što ljude ubija. Spomenuo si pres konferencija, ajde pričaj malo o World Touri koju su imali. To je, mislim, bila prekretnica, iskreno. Kada pričamo o tim pres konferencijama, znači Conor dolazi u UFC i kroz 2-3 godine se penje do tog statusa da je već
postaje izazivač u 66 kg i treba da se bori sa Aldom koji je šampion 10 godina, čovjek neporažen. Znači, jedan najboljih boraca ikada nevezano za kategorije. To je takvo psihičko razaranje bilo tog Alda i te pres konferencije, to kako UFC, eto, kad pričamo o marketingu i sa te strane, znači svaki grad, svi veliki gradovi, znači imali su, ne znam, Toronto, imali su London, imali su Dublin zbog McGregora, njegova kuća, Rio de Janeiro, Aldova kuća. Znači, napravili su takav show i to se čekalo, kažem ti, ti live streamovi, to su multimilijonski pregledi, onda te njihove interakcije, to je Embedded, pominjat ćemo i Embedded isto imao veliku ulogu i ti neki klipovi koji su i neki novinari uspeli da snime. Njihove interakcije, ljudi nisu mogli da veruju koliko je McGregor na stage-u njega uništavao i sve to, koliko je bio bez dlake na jeziku i onda su, da li je on stvarno takav naš pozadi i onda vide kako ga on štipne za rame, pa ga malo maltretira, znaš, i kako ga psihički bukvalno razara. A i koliko je nerealno, da, koliko je nerealno da su putovali, kao pres konferenciju možemo da odradimo mi u ovoj dnevnoj sobi. Da. Oni su putovali po celom svetu da privuku ljude i taj hype i sve oko toga. Nevjerovatno. I ajmo da dođemo do možda, ne možda, nego sigurno još veće tuče od te protiv Habiba. Da. 2018. godine. Znaš i datum. Pa znam, to su ipak ti datumi, UFC 229. Tako da. To je sigurno ja koji sam casualni fan UFC, pamtim i tu borbu, ali i sve što je išlo oko te borbe. I pres konferencije i ono čuveno iz autobusa kad ga je jurio Conor i sve. Koliko je Habib razumeo celu marketinšku stranu toga, pošto je delovao na kraju, kad su se borili, da je stvarno hteo da mu pokaže, brate, mnogo si pričao, sad ću ja da te humblujem. Ne samo da izgledalo, to je definitivno bilo njemu u glavi, tako da mislim da nije pitanje ni razumevanja, zašto je MMA mnogo dobar sport. Mnogo se krive te linije, odnosno kao blurring the lines, što se kaže, između šta je marketing i šta je realan beef. Ne možeš ti na kraju dana da gađaš nečiji autobus onim dolijem i da ga za malo ubiješ, povrediš i da kažeš što je bilo za promociju, znaš. I onda se tu te linije, mislim, Conor je isto, ja verujem, bio jako besan na njega, jer mu je dirao prijatelja u backstage-u, su, ne znam, 20-orica Habibovi ga uhvatili, pa mu lupili šamar i tako to. On je odmah doletao iz Irske, napravio to veliko sranje. Da se razumemo, UFC odobrava sve ovo u smislu ne kažnja. Oni mogu lagano da kažu, ne, oni znaju da je to isto dobro za TV. Dana White se sa pravne strane ogradio i rekao u intervjuu odmah neposredno nakon Conorovog napada, ovo je kao disgusting, kao ovo je strašno, on će imati problema na sudu, ne želim da pričam o tome, ali naravno što ti kažeš da je itekako dobro za program bilo, to je ludilo bilo, te brojke su tad bile nenormalne, ljudi su poludeli totalno i bilo je, oni moraju sad da se bore, bukvalno, kao ako možemo sad to da gledamo. I onda je bila ta čuvena pres konferencija neka gde je bilo za više evenata odjednom i onda je Dana White tu pustio na toj gde uopšte nisu bili McGregor i Habib. MSG, to jest Las Vegas 6. oktobar, brate, ovo se dešava i publika u transu totalnom. Generalno mislim da je Habib dolazi iz totalno drugačije kulture, to je bilo jako bitno za sport isto. Znači to muslimansko tržište koje je on uneo, muslimani kao jako ujedinjen svet se okupio oko Habiba, gde on dan danas, gledali smo metriku i followere na Instagramu, je zapravo jako blizu Conora, što je izgledalo nemoguće za ostale borce, do te borbe, razumeš, on je tu puno pratilaca dobio. Ali je skroz drugačiji, on je Rus, još musliman. Nije zapadnjak, nego je istočnjak, kako bi se reklo. Istočnjak, da, pravi, totalno humble batica, konzervativan i sve, i onda imaš ovo Conora. Moment sa pres konferencije gde mu Conor nudi viski, a ovaj musliman i ne pije viski, to su ljudi upamtili baš jer je to baš velika uvreda za vernika. Što je i Conor sigurno namjerno uradio isto. Ali Habib je tu imao isto neke sjajne one-lineri i deluje mi da je on od svih dagestanskih boraca najviše razumeo moć toga, iako nije hteo da bude skroz uključen u celu dramu. Odradit ću ja svoj deo i imao je tih par one-linera. Reci mi sada, znači, sama borba se desila, Habib ga je pobedio i imao je čuveno Let's talk now. Kad ga je u jednoj rundi na podu udarao i rekao je Let's talk now. Gde videlo je sve vreme da je Conor bio u fazonu, brate,
znači, podigao sam stakes ove borbe, zaradio sam i tebi i meni još više para, pusti me da kenjam, ono. Ali eto, znači, mislim da smo dobro opisali koliko je Conor podigao stake svojih borbi. Da. I njegove borbe su neke od najvećih u istoriji UFC-a. Od tipa 5 najprodavanijih pay-per-view-a njegova su 4. Znači, taj najprodavaniji ubedljivo, on je, znači, Brock Lesnar imao 1,6 miliona za main event UFC 100, onda je McGregor sa Diazom oborio 1.650.000 unita su prodali pay-per-view-a i sa Khabibom je 2,4, znači oduvalo je čak i Diaz borbu. Tako. Da, i imamo moment gdje on, ajde da spomenemo taj deo što je isto bitan za naš program, da main event karte, to je znači u okviru jednog eventa UFC-a ima koliko borbi? Obično bude 12-13 borbi, da, ukupno. Za jedno veče? Za jedno veče, da, i onda imaju main card koji je na pay-per-view 5 borbi. Koje je 5 borbi, gdje ti borci zarađuju procenat pay-per-view-a. Da, uglavnom main event borci, to je malo sad struktura kako je koji pregovarao, nekad se desi ako je zvezda sam po sebi, a ne drži pojas, ali uglavnom su to dva glavna aktera večeri uzimaju cut od pay-per-view-a. I imamo slučaj gdje Conor nije bio zadovoljan sa, mislim, realno kad gledaš, ako imaš 12 borbi za jedno veče, većina ljudi će da se uključi za tih posljednjih par borbi, ako ne samo za tu jednu na kraju. Da, to je skroz fair. I on je razumeo koje vrednost on donosi UFC-u kao organizaciji, traži još više para, traži i udeo u UFC-u, gdje mu nisu to dali, gdje je on rekao, ok, ja ću sad da napravim brand viskija, ja ću sad da napravim brand, ima aplikaciju za treniranje, ima svoju odeću, ima svoj, gledao sam posle, irski restoran neki, ima pivo svoje. Ima svoj lager, da. Da. I vidiš gdje je on rekao, ok, neće mi dati procenat, ja ću napravim sve ove firme gdje sam ja 100% vlasnik, napravio svoju firmu za promovisanje svojih borbi i trademarkovo je svoje The Notorious, Conor McGregor i sve, gdje on je vlasnik svoje priče u UFC-u. Gdje svi borci se oslanjaju na UFC, ok, prodaj ovu borbu, ja ću dođem da se borim, ali ti odradi sve oko toga. On je rekao, ne, hoću ja da imam muda u tome. I na kraju, kad ništa nije uspeo, odlučuje da se penzioniše iz MMA sveta i otišao je u boks. Imao je jednu borbu protiv Floyda Mayweathera, gdje je isto pres konferencije pokidao. Da. I da su opet pay-per-view buys oborili, znači 4,4 miliona, nevjerovatna brojka. Gdje je ponovo izgubio veliku borbu, ali je ponovo zaradio gomilu para. I tu je zapravo, izvini što te prekidam, ispregovarao, bilo je McGregor Sports and Entertainment, ta njegova kao sportska promocija zapravo je, pa je imao udeo tu i zato i zaradio tolike pare, jer su zajedno sa, on je toliko bio moćan u tom trenutku, jer to je bilo posle svih pobjeda, posle MSG-a gdje on postaje dupli šampion, gdje ono izgleda kao da hoda na vodi, bukvalno. Onda je Dane uspeo da ubedi, koji je posle toga rekao neću ovo više nikad raditi, kao to sam radio samo za njega, da i on bukvalno bude ko-promoter u to. Znači Dana White sa jedne strane kao UFC, Showtime je bio kod Mayweathera, Mayweather Promotions i McGregor Sports Entertainment kao 4 glave koje promovišu to. Tako da napravio presedan, nevjerovatan. Da, nerealno i deluje stvarno da UFC ne plaća dovoljno borce kad vidiš da je i u nekom piku Khabib otišao, da je McGregor 5 godina bio u penziji, evo sad se vraća, potpisuje ugovor za 5 borbi ili 3 borbe. Znam da mu je sljedeći u aprilu da je rekao to, sad ne znam koliko je tačno borbi, da. Ali isto limitirano je sve potpisano. Jeste, da. Neće da im I da... još ga, znači, on je sad u julu i stavljaju ga za april, što je sam rekao, kao to me malo čudno, kao što me toliko odvajaju. Sad ne znam da li je zapravo, pošto on je 2 borbe na ugovoru starom imao, ne znam da li je sada zvanično i potpisao novi, to nisam vidio, to si ti sad rekao, ali znam da je rekao to april i onda da li će biti slobodan ili ne, nisam siguran, tako da. Gdje sam sad išao s ovim? Pa o McGregoru smo pričali o tome kako UFC si rekao da malo plaća definitivno da tako izgleda. Pa da, što je godinama problem, da, zato je lawsuit bio i to ucenjivanje, stvarno imaju monopol na tržištem i kao nijedna organizacija ne može da im prismrdi i onda kao, ja ću te plaćati koliko ja želim. Ali evo i Paramount koji je došao, Paramount Plus koji je kao streaming servis kao Netflix, HBO ili šta god,
koja je otkupio prava za Severnu Ameriku, za UFC, je u stvari omogućio gledaocima da za mnogo jeftinije svotu novca gledaju borbe, pošto je streaming servis, ne znam, $10-11 mesečno, dok je pay-per-view bio mnogo više od toga. Jeste, da, bili su $90 i to. Ali su se žalili ovi najbolji borci, koji najviše prikupljaju ljudi, zato što su oni plaćeni isto, ako ne i manje nego ranije. Da. Dok se samo podigla donja granica deluje za borce. Tako da, deluje malo... Komunizam. Da, pa ne znam... Ovi glavni ti donose toliko pažnje i svega, a ti ne možeš ni njih dovoljno da platiš ili koliko žele. Deluje da je sport u zeznutom, ne sport, da je UFC konkretno. Dobro, i sport, zato što to utiče na sve ostale organizacije i na sve borce koji žele baš tu da dođu iz drugih organizacija jer je to najveća scena. Ja mislim da je UFC toliko brzo napredovao, marketinški, finansijski, da prosto imaju sad toliku slobodu da mogu da rade šta žele. Nažalost, dok ne krenu da kaskaju možda na tržištu, dok se možda ono što kažu ne opuste previše, što ne verujem da će biti u narednih 7 godina dok je Paramount ovdje, jer ogromne pare dobijaju i kao neće moći niko da ih svrgne sa trona, ali dok se ne pojavi neka druga organizacija, na primjer kao što u američkom rvanju WWE je toliko dugo vladao, pa se Ted Turner koji je skoro preminuo, koji je medijski mogul, neverovatan bio i osnivač CNN-a i te druge organizacije WCW koja je krenula da radi i malo drugačiji program i onda su ih pojeli rejtinzima. To može da se desi u UFC-u. A reci mi, jel ti deluje da je UFC pokušao posle svega toga sa Conorom da kažu ok, ovaj lik imao preveliku moć, preveliki uticaj, ajde da napravimo sada nove, njega stavljamo sa strane, ajde da napravimo nove Conore. Da, definitivno najveći pokušaj sa Seanom O'Malleyem. Znači, Sean O'Malley kao neko ko, Amerikanac, ali isto irskih nekih korena, farba kosu dosta, voli da duva i tako to, ali opet je nekako istetoviran, razumeš, i komercijalna ličnost dosta. On mi deluje od svih boraca možda da je najveći content creator, u smislu vidio sam ima YouTube kanal sa dugim videima, po 20-30 minuta vide. Podcaste isto snima čak sa svojim trenerom Timom Welchom i to sve. Jako je duhovit i zanimljiv, kao postavlja onako kratke klipove na Instagramu kako trenira, ali onako smešno kako trenira, da izgleda da mu je postura mnogo loša, zapravo čovjek je bivši UFC šampion koji će se možda uskoro opet boriti za titulu. UFC je baš pokušao sa njime, ali šta su propustili, to je šta nisu videli, samo je jedan McGregor, bukvalno. I kao što se tiče tog mic skills, što se kaže, i tih konferencija, ljudi prosto nemaju Conorovu energiju da toliko pričaju, da toliko ulaze u konflikte i da stvaraju. On je više chill guy koji ima personality, simpatičan je, smešan je, izgleda kao što kažem, istetoviran, pa roze kosa, pa će onda oni tvrdokorni muškarci kao vidi ga ovaj peder, razumeš, i tako to, i onda to isto privlači ljude. Definitivno ima izgled, ali tu energiju, to ono što je lekovalo. UFC je, to sam isto htio da pomenem, mnogo bitno, promotivni materijal što se tiče samih proma od 4, 5, 6 minuta pre te neke velike borbe. Doveli su, ne znam, Johna Malkovića da bude narator i tako te stvari. To su sjajno radili, to su isto milionski pregledi, ljudi su obožavali te promoje još pre, ne znam, 7, 8, 10, 11 godina, još kad je Conor bio u tom prime-u. Ajde spomeni, objasni publici zašto je Embedded toliko bitan format bio za UFC toliko godina. Šta je Embedded? Embedded je bukvalno, znači, serijal od 7 epizoda u Fight Weeku gde se prati 6 ili 7 epizoda, pošto onda je praktično taj posljednji dan ide borba, tako da 6 epizoda zapravo izađe, jer oni od ponedjeljka krenu pa i samu tu subotu objave još jednu epizodu i onda uveče je borba. Prosto kada je kulminacija sve tenzije, svih reči izgovorenih, svega, evo sad će da se bore, mi jedva kao fanovi čekamo, ti vidiš kako lik sleće, kako doleće u taj grad, kako trenira malo, kako deluju posljednje pripreme i te posljednje tenzije, brate. Znaš, ti gledaš lika koji se bori za 5 dana i da vidiš kako je, na primjer, smiren, kako ili tipa šta je u MMA-u postalo jako popularno, ti kao internet psiholozi. I to se često na merenju kao, postura mu je loša, izgubit će meč. I često se dešavalo da ljudi primete, ja sam isto kao klinac nekad primećivo, imao sam tu intuiciju, mada verujem da se to dosta ljudi javlja kada vidiš govor tela nekog lika i vidiš kao nije mi baš samouveren i tako to, što nekad može iskreno dosta da zavara, nekad na veče borbe se čovjek pojavi totalno samouveren i drugačiji. Imao si baš taj sneak peek, brate, u njihov
život neposredno pred kao totalni dokumentarac, haos. mini Da. dokumentarac. Kao mini dokumentarac, ali jako, jako blizu totalnog haosa koji će se desiti i ljude to toliko ložili. Ja se sećam koliko smo mi uvek čekali to. Podgreva tenziju, baš tako. Znači totalno, pucaš od uzbuđenja i onda gledaš, skida kile, sad je malo smireniji, to sve deluje malo dehidrirano, tu je sa trenerima, gledaš tehnike koje je pripremao, pa on kaže par reči za kameru, eto kao spremni smo, tako i tako, verujem da će ovo biti moja prednost, šta god. Pa su nastajali brojni mimovi, znači imao si curse-ove, kao što imaš Drake curse, na koga god se Drake kladi, on izgubi, tako si imao tipa haircut ili barbershop curse na Embeddedu, kogoda se ošišao, brate, u main eventu je gubio, i onda je bilo kao, tipa, ne znam, Dustin Poirier kad god je bio ćelav je gubio i onda su ga zvali kao hair salon Poirier, kao dobija sigurno, jer kao kad ima kosu i kad je na stranu, dobija sigurno, onda je to memeable as fuck je isto bilo, tu je bilo mnogo momenta. Koliko je to interesantno kada napraviš produkt koji ti je internet first, gde napraviš nešto što je toliko kvalitetno, ljudi sami naprave svoje narative, mimove, priče. Fanovi su velika stvar i to mora da se pomene, znači ti mimovi, UFC je napravio takvu mašineriju i toliko je fan-friendly content da ne moraju više ništa ni da rade. Puste fanovima, da vidiš Twitter na šta liči, to je tako smejanje. Mislim, ima mnogo toksičnih ljudi, ali to su toliko dobri mimovi, toliko dobre situacije, TikTok editi su da se valjaš po podu bukvalno i to doprinosi mnogo popularnosti UFC-a. Ljudi, da se razumemo, danas živimo u vreme interneta, internet je broj jedan medijum i na društvenim mrežama ako si... Znači ti prvo moraš da uspostaviš na društvenim mrežama svoj brand, to ako uradiš, bato, ti si završio. Deluje da Amerikanci najbolje, verovatno, što se tiče sporta, promovišu na internetu, a UFC je sigurno jedan od najboljih organizacija na internetu. Reci mi, kad smo već kod te internet ere, podcasti su u posljednjih 10 godina dobili nenormalnu popularnost. Imamo slučaj gde najveći podcaster na svetu, Joe Rogan, je fan MMA već 30 godina. Igrom slučaja, da. Da, komentator je UFC programa i intervjuer posle borbi i sve. Plus dovodi sve te najveće borce na svoj podcast i daje nenormalnu medijsku pažnju, dovodi u mainstream. Ti ako imaš najvećeg mainstream podcastera da konstantno priča o tome i priča o UFC-u sa ljudima koji nisu čak iz tog sveta, koji je uticaj Joe Rogana na ceo UFC? Nenormalan. Možda kao kada podvučemo crtu, zapravo, evo ti i ja smo do sada pričali o Dani Whiteu, o Conoru McGregoru, kao ko je tu najveći uticaj. Možda je Joe Rogan, low-key, što se kaže, ispod radara, najveći uticaj doneo i baš zato što si rekao ovaj posljednji deo gde su ne samo ti najpoznatiji borci dolazili bili ekspozovani njegovoj publici, nego, ne znam, dođe mu Neil deGrasse Tyson, dođe mu Kanye West i on pomene nešto vezano za MMA, razumeš, znači sa takvim gostima dotakne se tih tema i onda kao nekako i ta casualna publika kao zašto ovaj lik koji ima najjači podcast na svetu toliko priča o tome, onda su dobili kao nekako prozor kojim je Joe Rogan otvorio u taj svet. Mislim, on čovek, taj podcast je, ne znam, od kasnih 2000-ih, početka 2010-ih već postao jako popularan i onda, naravno, posle 2020 i kako Spotify uzima maha, pa onda on 2019. zapravo, da, 19-20, on taj deal ima za $100 miliona, to se sećam baš cifre, kako dobija i onda sve više i više i UFC raste sa tim, imamo COVID, to isto da pomenemo obavezno. Nekako se sve poklopilo i to isto, znaš, i on je, njegov podcast isto rastao i UFC je tada rastao kao jedini program koji je bio. Spomeni tu 2020. kada je korona krenula, svi sportovi su se, zatvorili. Znaš ti koliko je to bilo bitno? I zbog više stvari, sad ću ti reći, zato što tu je UFC sebi pokazao da može bez Conora, da može bez bilo koga. UFC je napravio, i tu je Dana White, evo sad se vraćamo, ko je najbitniji, pa možda ipak Dana White na kraju dana. Njegov mozak radi tako da on je u fazonu, on to uvek izjavljuje, ja se ne plašim ničega, ja ću da radim evente kad niko ne sme da radi evente, ja ću da organizujem. Čovek je neverovatan hustler, znači čovek je u totalnom grindu 24/7 i vidi se da ne spava bukvalno. U fazonu je bio, mi ćemo pronaći rešenje za ovo. Jedini programi koji su tada bili dostupni u svetu sporta i zabave, jedini sport je bio znači UFC i bilo je WWE koja je sestrinska kompanija danas jer su pod TKO grupom obe kompanije. Oni su pokušavali nešto i sve to.
Dana White, mislim, bili su to neki eventi kao ajde tamo vamo, dok je UFC, taj Yas Island u Ujedinim Arapskim Emiratima zakupio, dogovorio sa tim šejcima, oni im obezbedili prostor tamo, cijelu infrastrukturu doneli, znači kave sve postavili lepo, sve što im je potrebno i za produkciju. Onda su ljudi dobili čak i neki novi svet borbe, gde si mogao da čuješ disanje boraca jer nije bilo publike. Covid je bio, nije moglo publike da bude, mogu si da čuješ udarce kada nema publike i tako to. To je ljudima bilo fascinantno tada. Najbitnije, znači od svega što nije bilo, nisi imao šta da gledaš. Sećaš se shutdowna svuda, NBA čuvenog Rudija Gobera koji pipa mikrofone kad je sve otišlo u kurac. Imao si samo UFC, bukvalno. UFC je tada probija magičnu brojku od milion pay-per-view-a prodatih, znači bez Conora je to nezamislivo. Ne znam, DC Jones koji su imali to najjače rivalstvo, koji su neki od najboljih boraca ikada, su prodali 800-900 hiljada i onda Masvidal i Usman koji je šampion, jako impresivan lik, ali nije toliko marketabilan. Masvidal koji jeste tad bio dosta marketabilan, 1,3 miliona prodaju i to je bilo kao 2020, random as fuck. A koliko je bilo bitno da su bili jedini. Ceo medijski prostor, sport. Kao, ako hoćeš da se kladiš na bilo koji sport, ako hoćeš da gledaš bilo koji sport, oni su bili jedini. Tako je, ljudima je to bilo bitno. Dobro. Kobe kao prekretnica, definitivno da je kompanija raste gde oni vide, ljudi su sada, znači casualna publika koja voli sport, prosto nema šta da gleda i uključuje se za naš program i onda ljudi vide. Jer ja mislim da je MMA, i ajde sada pričam UFC-u kao brendu, je toliko zanimljiva stvar, ali šta je najbitnije? Evo ti sad gradiš neki program, hoćeš da bude zanimljiv, zabavan, kako doći do ljudi? I to je bila, znači, timing je u životu sve. I Dana White je hunter, bukvalno, znači on kad vidi, ugrabi priliku i sve to. I to je bilo po meni ključno, zato što je on u tom vremenu, u tom trenutku uradio pravi potez. Jer ja tebi mogu da pričam koliko je UFC cool i sve to. Ti nećeš realno pogledati dok, ako te to baš ne zanima, dok ne budeš ja nemam šta da gledam, na primjer, takva neka situacija. Ili dođu u Beograd pa imam priliku uživo da gledam sad. Kao, ajde da vidimo oko čega je toliki hype. I ljudi su bili prosto, nekako su imali tu i sreće, a imali su i znanja da to iskoriste. Ljudi su pogledali i vidjeli, zato je ovaj sport toliko dobar. I to što kažeš za Danu, a da uvežem za Joe Rogana, mnogo interesantno. Ja mnogo volim, sad u raznim sportovima imamo tu kao POV kameru na komentatorima, koju u stvari UFC popularizovao sa onim Joe Roganovim reakcijom. Na DMT-u. A to je produkcijska, ti moraš da imaš tu ideju, imamo najvećeg podcastera na svetu koji komentariše borbe iz, ne znam, drugog reda gde im stoji onaj but. Ajde da stavimo kameru na njega, on već ima te reakcije sam po sebi, ne mora ništa da fejkuje. I to su neki, ja mnogo volim gifove, baš sam, sad dok sam radio u sportu, sam krenuo da pratim koliko medijske kompanije popularizuju svoje serije, filmove, IP, sportski, gifovima, pošto time uđeš u pop kulturu. To je zajebancija, ja šaljem tebi. Ti nekome šalješ, mnogo više ljudi šalju ljudima nego što neki brand šalje publici. Da, je dosta personalno. Da. I onda ona reakcija Joe Rogana, to možeš da okačiš za bilo šta. Za bilo šta, tako je. To sve da kažem, postoje mim. Devojka me zove Gajbi, sama je ona, znaš, i kao možeš da zoveš da prispojiš to za toliko drugih stvari, nevezano za UFC. Tako da, to ti je to. Možeš da imaš sreću, ali moraš da imaš i pamet, da jeste to što si ti rekao, to se zove ta, kao, mislim, taj neki talenat i kao spontana reakcija i tog kamermana, odnosno tog čoveka koji je producent da primeti kao režiser šta god, kao, njega treba snimiti jer čovjek to ima, ne mora ni da se folira, što ti kažeš. I da, tim imaju, onda postanu globalni, kao, eto, videli smo Islam Makhachev, 2-3 years, to Dagestan. Da. Forget. To je isto postalo globalno. Jednu stvar koju sam hteo da spomenem, UFC je organizacija koja je mnogo rasla uz pomoć tog nekog reality aspekta sporta. Amerikanci, kao što kažem, mislim da to najbolje rade sa svim svojim sportovima. Dobar primjer je Formula 1, koja je otkupila isto američka grupa. I prvu stvar koju su uradili, napravili su Netflix seriju Drive to Survive. Mnogo je bitno što su izabrali Netflix, pošto je najveća streaming platforma, znači ulaziš u neki mainstream.
i napravili su toliko od tog sporta, znam da ne pratiš Formulu 1 i to, Da, ali su napravili toliko mikrodrama i sve između vozača u istom timu, između vozača iz drugih timova, između menadžera, koučeva njihovih i ljudi. Neverovatna serija gdje moja devojka je počela da prati Formulu 1 i da se interesuje zbog toga. Neverovatno. Da, zapravo znam mnoge ženske osobe koje su krenule u tom periodu zbog toga. S druge strane, imamo dagestanske borce koji dolaze iz sredine gdje nije bitan individualac, bitan je kolektiv, budi humble, budi svoj, ne budi glasan. Kako kažu, actions speak louder than words. I vidiš da ti borci postaju veoma nemarketabilni u svetu gdje ti je pored toga kako se boriš. Možeš ti da budeš najbolji borac. Moraš da budeš zabavan da privučeš ljude. Znači nije dovoljno da pobediš. Bitno je i šta ćeš da kažeš pre i posle toga. I na koji način se boriš itd. Pričam i malo o tome, mislim da i mi u Srbiji imamo to kao, pošto smo više istočna Evropa nego Amerika i zapadna Evropa. Ali ja mislim da mi to pričamo ovako, ali dosta smo amerikanizovani i idemo ka tome dosta. Misliš? Ja gledam, evo, Jokić ti je najveći sportista naš svih vremena. Mislim da generacija sada, jer ja vidim i po sebi, ja sam dosta lično amerikanizovan i mnogo volim pop kulturu kao. Mislim da je to ono što nas čeka. Mislim da je uticaj već došao uveliko i da će se manifestuje kroz naredne generacije. Evo ovi sad što gledaju Brain Rotove i Tung Sakura i tako te su pravi primjer. Ali, okej, znači misliš da se dešava taj shift, Mislim, ja gledam Jokića, on kad bi nešto pričao za sebe, znači ko što je Zlatan ili Conor, 10. deo toga da priča, ljudi u Srbiji bi rekli, gledaj ga kako je nabeđen. To si pravo, da. I da li imao taj mentality kao nemoj da se kao ti hvali. Gledaj ti njegovu tu medijsku stranu, dok ja mislim da on ima baš lajkabilnu stranu, s tim šta je njega najviše sjebalo jeste to što je lomio rekete, pokazivao frustracije na terenu i onda dosta te publike koje tenis ti je i kao dozgo gledaju sve i onda kao ti dođeš tu neki lik iz Srbije, iz istočne Evrope da mi lomiš tu reket i nešto, a najbolji si. A ja moram ti priznam, brate, meni se baš taj deo njega sviđa, brate. Lomljava reketa mi se sviđa. Pa jel ti onda to pokazuje da smo mi ipak malo... Ja mislim da smo mi jako vatren narod i da nismo, da me niko ne shvati pogrešno. Često se poistovećujemo sa Rusima, jesu naši prijatelji tradicionalno i sve to, ali mislim da smo dosta vatreniji, strastveniji narod, ovako ekstrovertniji, tako da kažem, na prvu loptu i sve to. Nismo toliko, da kažem, hladni i smireni. Taj kvalitet koji oni imaju, ti neki Rusi, ne svi naravno, ali dosta njih ima tu smirenost i staloženost. Ne kažem da mi nemamo, ali mi smo ti možda malo između ta dva sveta i naginjamo i ka Americi. Dosta je te kulture došlo još od 60-ih, 70-ih godina kad su naši dobijali televizore pa polako kanale posle i sve to i razumeš. A reci mi, šta misliš oko te marketabilnosti dagestanskih boraca? Oko te marketabilnosti, to mi se... Jel lupam nešto ili stvarno ima neke težine? Ne, definitivno si na nekom dobrom tragu i ima težine zato što meni se to i dopada kod UFC-a što nije politički driven kao, znači, evo, opet se vraćam na to, Dana White toliko kenja i priča o toj slobodi govora i stvarno se čovjek drži toga i nema uopšte, znači, Rusija kao praktično glavni politički i vojni neprijatelj i ekonomski Sjedinjenim Američkim Državama, opet ćeš ti imati ruske borce. Koliko se politika tu meša, sigurno se malo meša, jer znam i ja kao neko ko prati mlađe borce i one za koje možda niko nije čuo, većina ljudi nije čula, to su takvi neki talenti iz Rusije za koje možda nikad neće šira publika čuti jer viza, neće dobiti vizu, taj Čečen ili Dagestan, pogotovo Čečen i Dagestanac. Jer su malo i divlji Rusi, nisu ti iz Moskve Rusi ili tako nešto, razumeš, iz Jekaterinburga ili tako nešto. Tako da ima i toga, ali ima zapravo što si ti napomenuo, živimo u vreme, znači, ja to zovem kao kliks farma, brate, znači, da imaš što više klikova, da imaš kratke klipove, kratke izjave na koje će ljudi da se navuku, što si ti rekao pre i posle meča. Zanima me i to šta ćeš reći. Zanima me nokaut, a oni su više rvači tim stilom borenja koje je najdominantnija disciplina, pokazalo se kroz godine praćenja ovog sporta i to su svi ljudi koji su dugo u sportu videli.
mogu da neutrališu protivnika i da to izgleda tehnički jako dobro, ali casualnom fanu je to prosto daj, ajde ustani sa poda ili tako neki komentari. Prestani da se grlite. Nema potencijal kratkog klipa, sekvence od 5-6 sekundi nekog brutalnog nokauta, razumeš? Mislim da to na društvenim mrežama, na primjer, koje su najbitniji deo nekog brenda danas, ne igra ulogu i primetit ćeš da zapravo sve manje posljednjih 5-6 godina, ja sam to istraživanje sa svojim trenerom baš posmatrao i pričali smo o tome, se borba održava u parteru. Uglavnom je na nogama, zašto ljudi traže nokauti, čak su pravila malo naginju, odnosno sudije dobiju incentiv nekako i poguranac kao, ne znam, i organizatori atletskih komisija i svih ljudi koji su u sportu. Ajde podigni kao sa poda ako vidiš da su neaktivni i sve to da bi onda nokaut pao, da bi se potukli gore, a Dagestanci ti konstantno idu na takedown. Da se razumemo, mislim što se tiče tih pravila, to sad svi sportovi imaju. I sportovi koji to ne rade, polako padaju iza. Ti imaš, na primjer, španska ACB liga u košarci je uvela pravilo da kad lopta izađe u aut, ne moraš da vratiš loptu sudiji, nego možeš odmah da izvedeš, da bi išlo brže. NBA je uveo pravilo koje nije po FIBA-nim pravilima, da kada uzmeš loptu možeš timeout da iskoristiš. Zašto? Zato što je, ako ti je taj knockout trenutak najbitniji u UFC u košarci, su ti posljednja 2 minuta. Pošto tada nekad ide drama koš za koš, koš za koš. Jedan koš može da znači izjednačenje ili pobedu za drugu ekipu. Ti nemaš ni u jednom sportu da je toliko, za 5 sekundi možeš da izgubiš, izjednačiš ili pobediš. Znaš, tako da su Ameri po meni kraljevi toga da, za gledaoce. Pravimo sve za gledaoce, ajde da napravimo najinteresantnije za njih. Tako da, reci mi šta misliš o tome što je posle toliko godina na piku UFC-a Dana White stavio to nekako u drugi plan i otišao sad na ovaj power slap. Power slap, za ljude koji ne znaju, je sport gdje dva muškarca ili dve žene stanu jedan naspram drugog, bace novčić da vide ko će prvi kome da lupi šamar iz sve snage. Ukoliko ja tebi lupim šamar i ti to izdržiš, preživiš, onda je red na tebi da lupiš meni šamar. Ima do 3 runde. Ili se boduje na kraju, ili ako neko padne u nesvest... To je nokaut praktično. To je nokaut. Mnogo je kontroverzan sport, pošto čak i ljudi koji su iz UFC sveta, gdje imaš ljudi lome ruke, noge i sve, kažu ovo je previše brutalno, pošto ti dobiješ coin toss i možeš nekog da nokautiraš iz prve. To je kao free knockout, jel? Da. I onda ljudi se bune protiv toga što ima smisla, nije racionalno da ti bukvalno dozvoliš nekome. Taj deo je čak i borcima kao čekaj, ja dozvoljavam, a ti ne možeš toliko da se stisneš koliko neko može da te pogodi u bradu. Dana White stalno priča o pregledima, milijardu pregleda mesečno to generiše, bla bla bla. Ja mislim da je to najviše zbog tog TikTok momenta koje su ti prve 3 sekunde videa najbitnije. I ovdje ti imaš celu borbu nekad u 3 sekunde. Gdje ti vidiš 1, 2, 3. Kako neko folduje, i to ti je. I mnogo je dobro za društvene mreže. Realno, ajde da pričamo koliko su ti pregledi bitni, zato što sam sport nema mnogo fanova, nema mnogo ljudi koji prate. Iako Dana priča da je to uspešan sport, da su oni od prvog dana profitabilni, oni su već imali, ja znam pošto radim u sportu, kad već imaš sponzore koji su na ugovorima 2, 3, 5, 10 godina, ko što je, na primjer, Monster, ti onda dođeš njima i kažeš, pravimo ovaj novi sport, možda budeš glavni sponzor i sve, ovdje plaćaš 100 miliona, daj mi milion ovdje. Platiš borce mnogo malo, pošto je za organizaciju tih eventa, mislim, ništa ti ne treba. Profitabilno je, ali kao nemaš publiku, nemaš ljude, profitabilno je zbog par sponzora koje si doveo zbog UFC. Da od nule praviš to, pitanje je li bi bilo profitabilno. Šta misliš o Pa mislim da je dosta, ajde kao prvo sa njegove strane, kako on to posmatra, sam skontao, jer to je kao, on je u UFC došao sa braćom Fertita i onda sad, on je uvek tu bio predsjednik i promoter, kao predsjednik tih day-to-day operacija i sam promoter, znači jako bitna ličnost, ali opet nije njegov proizvod, jel?
jer on ima udeo konstantno 10% i prodao je to 2016. ali zadržao svoju funkciju i tako to. I onda dolazi do toga da ima konačno svoj produkt, ima taj Power Slap i realno radi se o čoveku koji onako nekad se ponaša detinjasto jer kao čovek od 50 godina dosta prati trendove, što se meni dopada u neku ruku. Ne treba biti previše staromodan i treba pratiti moderne tokove, ali mislim da se malo čak i on izgubio u tome i da je ušao u to kao ti TikTok klipovi, to što ti kažeš 3 sekunde, jeste to jako bitno, ali ti kažeš sad, na primjer, nemaju realnu neku publiku. Na kraju dana to je isto dosta bitno, kao koliko će se prodavati. To je najbitnije. Ti si veliki fan Pikada, brate, koliko pune one arene i sve to, zato što, mislim, ja sam kao to pokušao sa Power Slapom da uporedim, ali ne možeš realno, jer je mnogo bolje osmišljen sport, odnosno imaš sistem, imaš poene i onda nekad se to tako lomi i kao toliko je veća tenzija. A ovde bukvalno imaš kao fluking, brate, ne, meni Power Slap, to je neko rekao mnogo dobro kad je pričao sa Dejnom. Svaka borba je ista, ja te udarim, nemaš tu 10 tehnika udaranja. To. Da sam rekao za Pikado, znači imaš sport može da traje 3 sekunde, znači jedan meč može da traje 3 sekunde do 3 minuta. Ako su sve runde. Šta je danas sad i najbitnije što se tiče marketinga i promocije, da ljude šokiraš i da ih iznenadiš. Da im prikažeš nešto što nisu očekivali. To, na primjer, UFC ima, definitivno. Znači, neverovatno da ja toliko dugo pratim ovaj sport i da se danas iznenadim. Evo, sad smo imali UFC u Beloj kući, Topuria je izgledao neuništivo, Gaethje ga je prebio, ubio ga od batina. Oba favorita u 2 glavne borbe su izgubili. Svi šampioni, svi sa nulom su izgubili, jedino je Makhachev ostao dobro, on imao taj jedan poraz u prošlosti, ali to je bilo kao ajde. Ali ovdje mi deluje, rekao si tu shock value. Taj shock faktor ima, da. Koliko puta možeš da se šokira, možeš prvi put kad vidiš da nekome lupi šamar. 5. put, ali kao 10. put. Mislim da je jako limitirano. Sa moje strane dosta siromašan sport i siromašan spektakl koji Dejni deluje kao šamar, nokaut i sve to i dobro dovodi različite karaktere, dovodi nekad i lepe žene koje tamo pokušavaju, razumeš, da budu dobre u tom šamaranju i tako to, ali to može da traje limitiran period, dok u UFC-u ti konstantno imaš kroz godine nekog novog lika koji izgleda neuništivo, pa ga neko za koga si najmanje očekivao pobedi. I to UFC, boga mi, ima, mislim da će i to držati još neko vreme, baš zato što zbog kvaliteta ljudi koji se bore su jako bliski kvalitetom borci danas i ta iznenađenja će stalno da se dešavaju. Nećeš imati više lika, on vlada, pomislit ćeš, deluje mi neuništivo i onda će desiti iznenađenje i naravno svi volimo sjajne outsiderske priče, UFC tu uvek ima, a ovi su šta, mislim što ti kažeš šamar za šamar i... Da, interesantno mi je, pošto je Dana pokušao sve stvari koje su uspjeli u UFC-u da primjeni ovdje. Ima isto show, pomozi mi, Ultimate Fighter, verziju za Power Slap ima isto. Imaju fenomenalne kamere, uglove, ti vidiš one statistike, brzina, jačina udarca, jačina njegovog vrata da znaš kao fenomenalno, ali sama supstanca mi deluje siromašna. Da, i ta sva moderna tehnologija, jer ljude ne zanimaju toliko brojki i statistika na kraju dana kod stvari koje treba ti proizvedu uzbuđenje i da te hukuju, da te drže, brate, i da si ti kao kad će sledeći Power Slap. Pazi sad, koliko je to isto personality driven, da li misliš da oni izvlače poznate ličnosti i da dovode za one time borbu? Ja mislim da bi to brutalno bilo. Zamisli Will Smith situaciju koju smo imali sa Chrisom Rockom pre, 5-6 godina. Revanš. Tako je. Zamisli, one time fight i onda imaš, lupam, neće se desiti, Trump-Biden, ali razumeš, neke ljudi koji nisu iz sveta sporta, koji se mrze. Čovječe, pričali su MMA meču Zuckerberga, brate, i Elona Muska jedno vreme, tako da ako su to za MMA, kao moguće za slap čak dogovoriti nešto slično, To bi bilo interesantno. Mislim da je, šta sam hteo da kažem, ne treba otpisati Danu, iako me boli to da kažem, jer stvarno nisam fan Power Slapa i mislim da je ridiculous i da je jako limitirano, ali ne treba otpisati snagu storytellinga i marketinškog genija kakav je White i mislim da je on dosta sada, zašto mi ne uliva poverenje jer je dosta ušuškan i komfortan, mislim da je sada pričam kao lik sa kauča, razumeš, o multimilioneru, ali generalno vidi se po njemu da nema toliko vatre za te neke stvari. Ok, on pokušava na silu malo taj Power Slap, daje neke informacije koje realno nisu istina, nisu prava metrika. Kao više pregleda nedeljno od Real Madrida, ne, to se neće tako biti. Ali u suštini, da, kao što ti kažeš, mogu takve stvari, to sam ja razmišljao kao poznate ličnosti. Mogu
on je lik koji je pravio karaktere od raznih ljudi. Možda ti kao, ti na kraju ni taj deo šamaranja nije najzanimljiviji, nego samo da vidiš da oni dođu do tog stola i dobro, kao prvi šamar vidiš i to je to, razumeš? Taj hype. Oni su ljudi koji su napravili show pre glavnog showa, tako da za to je Dana maestro. Jel imamo nešto, evo pričamo sat i 20 minuta već, nešto što si hteo da dodaš za kraj, što nismo se dotakli? Možemo ono za crossover kao youtubera, na primjer, i Jake Paul, ono što smo pomenuli, generalno kao borilački sport, jer, na primjer, eto, pominjali smo snagu interneta i pominjali smo koliko ridiculous scenariji mogu da se desi u ovom svetu, jer tipa kad je fight, evo, desilo se i kod nas na našem prostoru, evo sada imamo, ne znam, od Bake Praseta, taj njegov show i sve to, pa vidiš ono, ne znam, Vaso Bakočević koji je borac 20 godina nokautira Vuka Moba, ono kao stvarno malo i možda jezivo za gledanje i teško za gledanje jer stvarno postoji ogromna razlika između njih, ali onda imaš tog Jakea Paula kojeg ono, stvarno moram skinuti kapu, ono, znači toko sam ga hejtovao i sve to i nisam mogao da verujem, prva borba sa Benom Askrenom koji je ono iole neki borac bio, ja sam mislio ubiće ga iako Askren nikad nije boksovao, čovjek je rvač i radio je MMA mečeve i Jake ga nokautira, razumeš, znači gde ta velika fan baza koja dolazi od njega sa TikToka, sa YouTubea prvenstveno naravno, ali sa drugih društvenih mreža, ljudi stvarno kao požele da gledaju to, iako znaš šta će se desiti ovo sad sa Joshuom. I ja sam bio taj lik, mislim nisam uživo gledao, spavao sam jer sam ujutru radio, ali sam odmah ujutru ustao i odmah uključio da vidim šta se desilo. I sigurno da im to doprinosi, jer ono, bila je Netflix produkcija i sve, i nevjerovatno koliko, brate, ja mislim da je ono u zaključku koliko je sport otvoren za ono sve i svakoga i zato je toliko marketabilan i zato ono... Da, ali mi deluje, evo ti, bio je slučaj, iShow Speed je debitovo u WWE-u, imaš Logana Paula u WWE-u, Jake Paul u boksu, ali mi deluju ti borilački sportovi možda da su najviše personality driven u odnosu na bilo koji drugi sport i najviše imaju taj faktor zašto je bitan taj personality, zato što možeš da prebiješ osobu pored tebe, to što si rekao. Koliko ljudi bi voljelo da je moglo da vidi Sergija Ramosa nekome da ga neko prebije, slomi nogu, brate, da, znaš, ali kao nije bilo slučaja. Ništa, hvala ti za svoje vreme. Nadam se da smo i gledaocima približili malo sa te marketinške strane i kreatorske strane sam event. Jedinu stvar, eto, napomenuo bi samo na samom kraju, isto je Dana jednom spomenuo, što je meni bilo mnogo interesantno, pošto sam radio toliko s influencerima, organizacije kada nekome plate put, plate smeštaj, nekada plaćaju mnogo, stotine, desetine hiljada evra neki kreatore, onda osjećaju da mogu da kažu tim kreatorima šta da rade. Dana je uvijek pričao za influencere da su birali tipa ko ima 10 miliona plus pratioca, što je nerealno, i onda da im je omogućavao, da im je dao samo pristup za stvari i rekao uradite vi vašu stvar. Sve češće vidimo kolaboracije, na primjer onaj Neon je dosta ušao u to, ne znam, onaj Sniko isto, ali Neon je sada baš ono sa brdu UFC boraca, ide i dečko kao, mislim, izgleda goofy je svaka, ali ono kao stvarno ode u salu i kao gleda njihove treninge i sve to, to doprinosi naravno da su ti borci dobili dozvolu od Dani od UFC-a, ali ono što nismo pomenuli Nina Drama isto, znači kao neki intervju koji je dosta drugačiji, koji je ono malo pionir u tom nekom svetu da kao borcima je više dokučilo da stalno slušaju ista pitanja novinara i dođe ona i pita i koliko puta drkaš dnevno, na primjer, ili tako nešto. Tako da mislim da je to isto, jer opet se ulaziš, jer ona je bivša Playboyeva zečica, na primjer, ima već neku publiku, sve to ulazi u taj svet i onda otvara novim fanovima, tako da mislim da je Dana pre svega čovek koji je, znači, u marketingu, u biznisu, u brendiranju treba biti otvorenog uma, a on to jeste, definitivno. Dobro, ne znam jesi ispratio za Power Slap da je doveo OnlyFans modela u kako se zove, u kofer i ju je stavio i onda je otvorio kofer, ona je izašla i promovisala je Power Slap i davala, ne znam, besplatni Lamborghini. Vidio sam to, ali to je bilo ranije, da, još. Da. Tako da imaš kada nemaš preglede, onda malo i desperation udari, kao ajde, evo šta god. Ništa, hvala ti. Vidimo se 1. avgusta u Beogradskoj areni. Jel ćeš snimiti nešto na svom kanalu pred taj događaj? Svakako da, samo ću reći da se sprema nešto, možda ajde neću još da
otkrivam previše, ali možda neki povratak, nešto, ali biće nešto svakako i pričat ćemo još svakako sa moje strane o MMA-u uvek i zauvek, tako da jedva čekam. O tome smo sanjali 1. avgust. Hvala ti puno, Spale. Hvala na pozivu. Vidimo se.